Prvo, dobroveče svima. Hvala što ste došli. Želim da se zahvalim takođe organizatorima, Prirodno-matematičkom fakultetu i Kulturnom centru grada Novog Sada, što su me pozvali i organizovali ova lepa predavanja pod nazivom Oči u oči sa naukom. S druge strane, takođe želim da se zahvalim marketing timu PMF-a, koji je nekako, čini mi se, inicijator ove akcije. I drago mi je što ste došli u ovolikom broju da čujete nešto vezano za fiziku haosa. Moram da budem iskrena na početku, da kažem da mislim da nisam baš najsrećnije odabrala ovaj naslov, ali kad smo birali naslov, to je bilo davno, otprilike pre 2 meseca, trebalo je izabrati nešto što je primamljivo, jel, za publiku, jer je ovo predavanje namenjeno za širu populaciju, jel, ne samo za moje kolege. I onda smo nekako hteli da to bude kratko, jasno, a da ipak postoji reč fizika u samom naslovu. Zašto to kažem? Zašto kažem da nismo baš možda najsrećnije odabrali ovaj naslov? Zato što postoji teorija haosa, možda ste čuli nešto o tome, koja je nekako više bliže matematici nego fizici, a ja zaista o tome večeras ništa neću reći. Ono o čemu ću ja pričati, a čini mi se da je možda bolje oslikava večerašnju priču, to je život i drugi zakon termodinamike. Vidjet ćete, kad budemo počeli, da su oni vrlo usko vezani. Pričat ću nešto o entropiji, o redu i neredu. E da, nisam se predstavila na početku. Vidim puno poznatih ljudi u publici, pa mi se čini da me svi znate, ali postoji verovatno neko ko me ne zna. Ja sam Olivera Klisurić, vanredni sam profesor na Departmanu za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, Univerziteta u Novom Sadu. I, kao što sam već rekla, počet ću sa pričom o fizici haosa. Ovo predavanje, inače, vrlo često držim mojim studentima treće godine medicinske fizike, koji u stvari uče fiziku ljudskog organizma. I uvek ga počinjem sa citatom iz jedne knjige, knjige Sir Charlesa Snowa, koja se zove Dve kulture i naučna revolucija. Charles Snow je u toj knjizi, tako da kažem, na neki način sukobio prirodnjake i društvenjake, jel, prirodne i društvene nauke, i jedan citat iz te knjige govori o drugom zakonu termodinamike. Charles Snow kaže da ne malo puta je bio u prilici da prisustvuje skupovima kojima su prisustvovali, tako da kažem, učeni ljudi, jel, visoko obrazovani ljudi, i nekako bio je u par navrata provociran da pita da li razumeju drugi zakon termodinamike. Kaže da je odgovor vrlo često bio hladan, a vrlo često i netačan. S druge strane, ekvivalentno pitanje u svetu društvenih nauka, ovom pitanju da li razumete drugi zakon termodinamike, bi bilo da li ste ikada pročitali neko delo Šekspira. Vidite već iz ovog citata da negde drugi zakon termodinamike je prilično fundamentalan i trebalo bi da ga razumeju ljudi koji se bave prirodnim naukama. Ja ću pokušati, ne znam šta mi bi, ali pokušat ću da nekako vam ga približim i da objasnim o čemu se tu radi. Ajde ovako, da krenemo. Ova situacija vam se svima desila u životu, verovatno, tako da pogledajte. Znači, trenutak nepažnje, čaša pada na pod i razbije se u param parčad. Stotine staklenih delića se rasipaju po podu i vi, u stvari, prisustvujete stvaranju haosa, jel? Ili nereda, tako da kažem. Znate šta vam je činiti, mora se to nekako počistiti i srediti, ali ovu drugu situaciju verovatno ne očekujete. Sad će morati ovo da se zaustavi. Znači, čaša se razbila i praktično iz jedne uređene situacije, jedne rotacijono-simetrične strukture, za koju možemo da kažemo da oslikava na neki način red, dobili smo stotine sitnih komadića po podu.
ovakvu situaciju ne očekujete. Šta se dešava? Da svi ti komadići odjednom krenu da se vraćaju u onaj red, jel, iz ovog haosa, u ponovo rotacijno-simetričnu staklenu čašu. Praktično ovo se nikada neće dogoditi. E, šta se u stvari ovde desilo? Već negde naslućujemo da, da je mnogo lakše da se iz nekog reda desi nered, nego obrnuta situacija, da se iz nekog neuređenog stanja stvori uređeno stanje. Vrlo ste često bili u situaciji da vam se nešto pokvari, ne znam, kompjuter, mikser, mašina i tako dalje, i sigurno ne očekujete da će se to samo od sebe popraviti, jel? Morate da nekako organizujete tu popravku koja će vam ulepšati život. E sad da vidimo, ja sam negde, tako da kažem, mišljenja da se svi ovakvi fundamentalni zakoni fizike, odnosno nešto što treba da objasni ovakvu situaciju, mogu objasniti, u stvari opisati nekim prostim rečima koje svi možemo da razumemo. Tako i drugi zakon termodinamike, verujte mi na reč, ne potiče iz neke komplikovane teorije, iz nekih mnogo formula, nego praktično potiče iz našeg iskustva. I to je praktično empirijski zakon. Kada kažemo da potiče iz iskustva, ajde da vidimo iz kakvog to iskustva potiče. Već smo videli jednu situaciju, tako da kažem, prevođenja reda u nered i nešto što ne može da se desi, prevođenja nereda u red. Većina nas, kad ustane ujutru, kuva sebi kafu, jel? I vrlo često sipate mleko. Ne očekujete da to mleko ostane samo u jednom delu šoljice kafe, nego i bez mešanja ono će se nekako rasporediti i od crne kafe dobit ćete belu. Pečete jaja, to ste sigurno puno puta radili u životu, završite, pojedete jaja i već vidite da onaj tigan koga ste slonili sa ringle više nije tako vruć. Ako prođe dovoljno vremena, tigan će poprimiti temperaturu okoline. Ili, na primjer, sad je lepo vreme, sedite u nekoj sunčanoj bašti, pijete limunadu u kojoj imate kockice leda i sigurno znate da će vremenom te kockice leda iz čvrstog stanja preći u tečno, jel? Da će praktično nestati. Gvožđe rđe na vazduhu, to svi znamo. U ovim svim situacijama se praktično desilo da energija koja se u početku nalazila u nekom lokalizovanom stanju, ali tako da kažem u nekom uređenom stanju, da je prešla u neku, na nekih više stanja, praktično dispergovala se ili raspršila se. Znači, opet smo iz nekog reda prešli u nered i to nekako na spontan način. Hajde da objasnimo, na primjer, baš ovaj tiganj. Zamislimo da je od nekog metala, zamislimo da se sastoji iz nekih čestica, njih ćemo zvati atomi, i kad ste ga skinuli sa ringle, taj tiganj, u stvari njegovi atomi, taj tiganj ima visoku temperaturu, odnosno njegovi atomi prilično osciluju oko svojih ravnotežnih položaja. Temperatura je mera praktično kinetičke energije tih oscilacija i što oni brže osciluju, temperatura tog tiganja će biti veća. Međutim, pošto se on nalazi u sobi, te oscilacije tih atoma tiganja će polako preći na atome okolnog vazduha, jel, ili molekula, kako želite, i praktično će se ta energija, toplotna energija koja se nalazila u tom tiganju, polako raširiti dalje po tom vazduhu. Vazduh se neće zagrejati, pošto je to toplotni kapacitet sobe, hoće malo lokalno tu, jel, ali cijela soba se neće toliko zagrejati od tog tiganja, ali će se tiganj ohladiti. I tu vidimo da će određena količina toplote preći sa jednog toplijeg tela na neko hladnije telo. Opet imamo neku vrstu disipacije energije, jel? Nešto što je bilo lokalizovano se raspršilo na više stanje. Ajde sad da vidimo kako u stvari glasi drugi zakon termodinamike. Za sad smo samo pričali o tome šta je naše iskustvo i spomenuli red i nered i kako se u stvari iz reda mnogo lakše dolazi u nered. Drugi zakon termodinamike, verovatno se sećate kad ste išli u školu, se definiše na sledeći način. Entropija u zatvorenom sistemu se može samo povećavati ili ostati konstantna. I onda se, na primjer, napiše jedna ovakva formulica koja kaže da je delta S veća ili jednako od nula. Delta je neka promjena, S je obeležje za entropiju. Ili možda još šire, kad se kaže da entropija univerzuma nikada ne opada.
Za nekoga ko ne zna šta je entropija, ove rečenice ne znače mnogo. Ajde da se setimo onog nereda o kome sam pričala. Ako bismo, na primjer, rekli da nered u zatvorenom sistemu može samo da se povećava ili ostane konstantan, već imamo neku intuiciju da se tu radi o nečem što nam je jasno. Jel? Znači, neki nered, odnosno neko stanje, češće prelazi u neuređeno stanje ako je sistem zatvoren. Šta je to zatvoren sistem? To je vrlo jednostavno sistem koji ne komunicira sa svojom okolinom. Tačnije, ne razmenjuje ni supstancu, ni energiju. Znači, to je zatvoren sistem. E sad, kad kažemo da nered u zatvorenom sistemu može samo da raste ili da ostane konstantan, onda nam to liči na ovu definiciju drugog zakona termodinamike, da entropija zatvorenog sistema može samo da raste ili ostane konstantna. To znači da nered i entropija imaju neke veze. I sad već možemo da naslutimo da je entropija mera nekog nereda. E sad, kad smo već rekli zatvoren sistem, mislim da je jedan od najboljih zatvorenih sistema, bar koliko sad znamo, naš univerzum, odnosno svemir. Jel? Pretpostavljamo da on ne komunicira sa nečim drugim. Tako da, ona definicija da entropija, da je vratim, univerzuma nikad ne opada, u suštini može da se kaže da nered u svemiru, odnosno u našem univerzumu, može samo da se povećava tokom vremena. Kad malo razmislite o ovoj rečenici, to je prilično uznemirujuća vest, jel? Da se mi u stvari nalazimo u univerzumu koji nezaustavljivo šiba ka svom razmazanom kraju i da praktično možda u njemu neće biti mesta za ovakva savršenstva kao što smo svi mi. Znači, polako ćemo doći do nekog haosa. Dobro. Ajde da sad ne razmišljamo tako crno, idemo malo lepše vesti. Na ovde ilustraciji vidite Richarda Feynmana, koji se bavio između ostalom i drugim zakonom termodinamike i rekao je da, mi smo iz nekog reda krenuli ka neredu, ali da bi razumeli taj proces, moramo da znamo iz kakvog reda smo krenuli. I on praktično govori o velikom prasku, o tome da bi trebalo da ga razumemo i onda će nam mnogo biti jasnije šta se stvarno dešava. E sad da vidimo šta je entropija stvarno, da vidimo kako možemo da je definišemo. Nju je 1865. uveo nemački fizičar Rudolf Clausius i ona praktično potiče od grčke reči koja znači obrt kao unutra ili neka transformacija. I ovo je u stvari Rudolf Clausius, a ovo je odlomak iz njegove knjige gde on praktično uvodi entropiju i govori zašto je baš odabrao tu reč. Kaže da je odabrao tu reč zato što se entropija i energija vrlo fizički lepo povezuju, a sa njegove tačke gledišta trebalo bi nekako i izrazi, odnosno njihovi nazivi, da budu slični, pa je odabrao entropiju. Međutim, većina fizičara misli da je Clausius mnogo koristio radove koji su neki naučnici uradili pre njega, prvenstveno Sadi Carnot. Sadi Carnot je 1803. godine negde baš razmatrao toplotne cikluse, gde je govorio o tome kako sa nekog tela koje ima veću temperaturu, ako želimo da prevedemo toplotu na telo sa nižom temperaturom i pritom taj deo, u stvari tu toplotu iskoristimo za neki koristan rad, onda ne možemo sve da iskoristimo. Jedan deo uvek ostane nedostupan za transformaciju u koristan rad. On nije znao koliki je to deo i praktično Clausiusova zasluga je u tome što je on praktično odredio taj deo. Inače, kažu da je Clausius baš obeležio entropiju sa S u čast Sadi Carnota, u čast njegovog imena. Sam Clausius takođe je posmatrao ono što je Carnot radio i shvatio da jedan odnos između toplote koju ima, na primer, ovo toplije telo i predaje hladnijem telu i temperature ovog toplijeg tela jednake odnosu toplote koju prima hladnije telo i njegove temperature. I mislio je dobro, ako taj nekako odnos stalno ostaje konstantan, ako je konzerviran, on mora da korespondira ka nekoj fizičkoj veličini. I tako je praktično nastala entropija.
kažu možda na nekoj drugoj planeti da se neko nije dosetio toga, praktično entropija ne bi ni postojala, praktično ne bismo je definisali. Inače, vidjet ćete, ona ima prilično široko značenje i vrlo je neintuitivna veličina, tako da možda i bolje da je nije otkrio, ali dobro, kad je već tu, ajde da je objasnimo. U svakom slučaju, i sam Clausius je otkrio da termodinamička definicija entropije praktično predstavlja meru oslabljenosti energije u njenoj transformaciji. Ja se sad uopšte nisam osvrnula, na primjer, na prvi zakon termodinamike. Prvi zakon termodinamike govori o, praktično je zakon održanja energije i govori o tome da se energija praktično ne može ni stvoriti, ni uništiti, nego samo transformisati iz jednog oblika u drugi. Ali u svakom tom procesu transformacije, tako da kažem, postoji kvaka. Jedan deo energije koja se transformiše uvek ostaje zarobljen, odnosno dalje nedostupan za transformaciju. Tako da praktično energija svaki put slabi u tom njenom procesu transformacije. I na kraju, pošto sam rekla da je entropiju definisao kao Q kroz T, u stvari obeležio je sa S, ja? I matematički možemo reći da je promena entropije, jer se uvek govori o promeni entropije, nikad se ne govori baš o samoj entropiji, jer se uvek posmatraju nešto što se desilo pre i posle. Znači, promena entropije praktično predstavlja odnos promene toplote koju je neko telo primilo i njegove apsolutne temperature u trenutku primanja te toplote. Znači, termodinamička definicija toplote je onako, kako da kažem, vrlo jednostavna. Ako znate, na primer, od čega, ako znate, gledate neko telo, neka je to stakleni kliker, na primer, i neka je on neke temperature koja je veća od nule i ubacite ga u čašu vode i leda zajedno, jel? Tu je temperatura nula, onda će kliker predati određenu količinu toplote toj vodi. Jel? Ako znate početnu temperaturu klikera i krajnju temperaturu vode i klikera, jel? Možete lako da odredite koliko je toplote predao kliker toj vodi i da izračunate entropiju, odnosno podelite tu toplotu sa temperaturom i dobijete taj odnos. Entropija, odnosno njena promjena, ne meri prosto tu degeneraciju energije, već na neki način pokazuje koliki je uticaj povećanja entropije u nekom datom sistemu. Ja ću to pokušati da objasnim na jednom ovom prostom primjeru. Znači, imate neko telo na niskoj temperaturi, 100 Kelvina, jel? Znamo da je tu vrlo niska temperatura ispod nule i oko njega je nešto što je na višoj temperaturi. Ako iz okoline, na primjer, nekih 10 džula, a to je ta količina toplote, predamo je ovom telu na nižoj temperaturi, onda vrlo lako možemo da izračunamo promenu entropije za ovo telo. Tako. Međutim, ako imate neko telo koje ima mnogo višu temperaturu, na primjer 1000 Kelvina, i istu količinu toplote mu predate, 10 džula, vidite da se entropija 10 puta manje menja nego što je to slučaj u ovom prvom delu. Već sad osjećamo da sve ima veze i sa temperaturom. Znači, koliki je uticaj entropije zavisi od toga kakva je početna temperatura tela. Ajde malo, čini mi se da sad neko ko nije fizičar možda i teže može ovo da razume. Zamislite sebe u biblioteci ili još bolje, evo vidimo ovde puno studenata, u čitaonici. I sad, svi čitaju, udubljeni su u svoj posao, tišina je, jel, mirno je. I zamislimo da je to sistem sa niskom temperaturom. I sad vama padne na pamet da viknete, hej ti! I šta će biti? Naravno da će se svi okrenuti da vide ko je to, a ako postoji tu neki čuvar, on će vas mrko pogledati, jel? To isto uradite, na primjer, na fudbalskoj utakmici, gde svi skaču, viču i tako dalje. Znači, sistem sa visokom temperaturom. Viknete, hej ti, da li će se nešto desiti? Verovatno ništa, neće niko ni primetiti da ste to uradili. E sad, hoću da kažem, isti akt, odnosno efekat degeneracije energije u procesu vikanja hej ti, neće imati isti efekat na neki sistem sa niskom temperaturom, kao što je biblioteka ili čitaonica i, na primjer, kao što je
fudbalska utakmica, sistem sa visokom temperaturom. Dobro, dakle, za sada, entropija nije neka maglovita fizička veličina, neki maglovitih pojam i pojava, već je vrlo merljiva, kao što smo videli. Znači, znate količinu toplote, znate apsolutnu temperaturu tela u trenutku prijema, ja, i možete da je izračunate. I Clausius svoje čuveno delo, gde je i definisao entropiju, praktično i završava formulacijom drugog zakona termodinamike, da entropija univerzuma nikada ne opada. Nekako neverovatna je u stvari činjenica da je on entropiju definisao preko dve makroskopske fizičke veličine, preko toplote i temperature, jer će se na kraju ispostaviti da entropija ima potpuno drugačiju prirodu. Ali u stvari to je samo jedna entropija. Vidjet ćete dalje. Sad da vas ne plašim mnogo. Ta druga priroda, odnosno drugi smisao entropije, vrlo se često zove logička entropija ili statistička entropija i vidjet ćete zašto. Nju je posle Clausiusa uveo 1905. čuveni Bečlija Ludwig Boltzmann, koji je koristio statističke metode da opiše entropiju. I napisao je jednu ovakvu jednačinu ili formulu, koja se inače nalazi na njegovom grobu. Inače, Boltzmann nije baš najsrećnije završio, nekako nije bio shvaćen u to vreme, a u suštini je bio genijalac. Boltzmann kaže da se entropija u stvari proporcionalno povećava sa takozvanim kvantitativnom merom nereda, a to je ovo W što ovde vidite. Znači, što je kvantitativna mera nereda? Sad ćemo je tako nazvati, ja ću je posle pokušati da objasnim šta je to. Znači, što je neuređenost nekog sistema veća, to je entropija veća. To smo već negde s početka osmislili i to je negde i Boltzmann primetio, samo u suštini je bilo važno da nekako definiše to i da možemo da izračunamo i na ovaj način. Dalje Boltzmann kaže da sistem prepušten sam sebi teži stanju najvećeg haosa. Kako je to stanje najvećeg haosa? Stanje najvećeg haosa je za Boltzmana neko makroskopsko stanje koje ima najveći broj mikroskopskih stanja preko kojih može da bude predstavljeno. Ovo sad baš jako komplikovano zvuči, zato ću probati da napravim jednu analogiju sa nekim svakodnevnim situacijama. Naprimjer, imate 100 novčića u šaci i bacite ih odjednom. I sad zamislite da padnu sva pisma. Nije baš neka verovatnoća da se to desi, ali zamislite da padnu sva pisma. I nazovimo to stanje 100 pisama. Palo je 100 pisama. To stanje može biti mikroskopski predstavljeno samo na jedan način. Šta to znači? To znači, ako okrenete jedan novčić na glavu, to više nije stanje 100 pisama. Znači, samo ako 100 novčića padnu, tako da mi vidimo pisma, onda to stanje možemo da zovemo 100 pisma, je li tako? Mnogo veća verovatnoća jeste da padnu približno 50 glava i 50 pisma. I sad, ajde da kažemo, padne stanje 50 glava, 50 pisma. I sad vi šta uradite? Promenite jedan novčić, ali promenite i neki drugi. Opet imate 50 glava, 50 pisma. Ništa se makroskopski nije desilo, ali hoću da kažem, mikroskopski se nešto promenilo. Znači, to stanje ipak može da se na više načina prikaže, a da spolja ostane isto. I verujte, taj broj načina za stanje 50 pisama, 50 glava je 10 na 29. Znači, 10 na 29 načina postoji da neke novčiće, svaki put drugi, okrenete, a da opet makroskopski vidite 50 glava, 50 pisama. Boltzmann je teo da kaže da će sistem uvek težiti ka takvim makroskopskim stanjima. Kad kažem makroskopski, vi zamislite nešto što možete da vidite, reda veličine milimetra, centimetra i tako dalje. Kad kažem mikroskopski, to je nešto što baš ne možemo da vidimo, nešto što se menja unutra, a mi nismo svesni toga. Boltzmann je rekao da generalno neki sistem teži takvom makroskopskom stanju koje može da se prikaže sa najvećim brojem mikroskopskih stanja. I ajde da sad zvuči više naučno, ima puno kolega ovde,
Znači, nekako svaki makroskopski sistem možemo da kažemo da se sastoji od atoma. Mada bi me sad čestičari verovatno se naježili ovde, ali ajde da zamislimo da se svaki makroskopski sistem sastoji od atoma. Red i nered se i mogu definisati na skali atoma. Red u nekom sistemu ili nered, ajde tako da kažemo, je vezan uz broj načina na koji možemo rasporediti atome tog nekog sistema, a da se spolja ništa ne dešava. Uzmimo, na primer, eto, baš zvuči više naučno, neki gas koji se, ajde da kažemo, sastoji od atoma. Taj gas, kad ga gledamo makroskopski, mi ga opisujemo veličinama kao što su pritisak, temperatura, zapremina. I ti njegovi atomi koji sad tu idu ogromnim brzinama i tako imaju neke položaje i tako dalje, položaje i brzine, jel, mogu da se pomeraju, a da se u suštini temperatura, pritisak i zapremina tog gasa uopšte ne menjaju. Znači, možemo pomerati mikro stanja, ali da praktično se makro stanje ne promeni. I sistemi spontano se razvijaju, odnosno procesi su takvi da se ti sistemi razvijaju u smeru verovatnijih makroskopskih stanja, ona stanja koje se mogu prikazati sa većim brojem mikroskopa. O tome je pričao i Richard Feynman, i on je u stvari rekao da mi nered merimo brojem načina na koji se unutra praktično mogu rasporediti čestice tog nekog sistema, a da se spolja ništa ne desi. E sad, ako znate broj tih načina, mikroskopskih, na koje se može dobiti neko makroskopsko stanje, onda je to onaj broj W, jel? Ona mera nereda o kojima smo govorili. Znači, ako znate to, možete izračunati entropiju takvog sistema. I što je taj broj veći, i entropija je veća. I već tu vidimo vezu između entropije i nereda. I sad, uprkos sad ovoj razlici između termodinamičke entropije i ove logičke, statističke entropije koja je očigledna, jel? Jedna se može onako vrlo lako izračunati i nekako to vas podsjeća sve na termodinamiku, ova druga vas podsjeća na neku statistiku u suštini postoji samo jedna entropija i ovo pravilo da je entropija zatvorenog sistema nikada se ne smanjuje, odnosno uvek se povećava, važe i za jednu i za drugu entropiju. E sad, mislim da je možda najbolje reći ono s početka. Znači, sve ovo smo negde govorili o nekim mikrostanjima, makrostanjima, uređenosti, neuređenosti i tako dalje, ali ono što smo rekli na početku, da se stvari nikad same ne organizuju, odnosno da se red ne može stvoriti samostalno, odnosno da jednostavno ne postoji način da se to desi, čini mi se da je najbolja definicija drugog zakona termodinamike. Stvari se nikad same od sebe ne organizuju. I to sigurno znate iz svog života, jel? Znate, na primjer, dođete s puta i onda raspakujete kofere, bude haos i tako dalje, na primjer, kao što je u nečijem, jel? Neko će se prepoznati stanu ovde. Ili igraju vam se deca, pa onda tako malo naprave haos u sobi, koji se naravno neće samo od sebe srediti. Ili znate da firma ili neki biznis bez dobrog menadžmenta ne može da napreduje, nego samo u stvari propada, ili, na primer, kompjuter bez nekog novog softvera neće imati neke nove mogućnosti, jel? Ili možda vi morate da upgradeujete svoj mozak da bi on imao nove mogućnosti. U svakom slučaju, stalno se mora neka uložiti energija da bismo prešli iz nereda u red. E, dobro. Sad nadam se da smo shvatili da drugi zakon termodinamike govori o tome da su spontane situacije, odnosno spontani procesi, oni koje dovode sistem iz nekog manje, iz nekog više uređenog stanja u manje uređeno stanje. E sad da vidimo šta je sa živim organizmom i šta je sa životom. Kada malo razmislite o svemu, živa bića na prvi pogled kao krše drugi zakon termodinamike. Da vidimo šta to znači. Naprimer, naša temperatura bi trebalo da bude stalno konstantna, negde oko 37 stepeni. I sad napolju je ciča zima. Vi izađete napolje na minus 10, ali temperatura vašeg tela će ostati 37, trebalo bi da bude tako. Znači, neće se izjednačiti sa spoljašnjim. Neće se desiti taj proces
da u stvari težimo ka nekom neredu. Održavamo pH vrednost konstantno. Jednom rečju težimo da održimo neku homeostazu. Znači, kad bolje razmislimo, u našem organizmu entropija ne samo da se povećava, nego negde se i smanjuje. Znači da prkosimo drugom zakonu termodinamike. Ali šta je u stvari kvaka ovde? Sećate se definicije drugog zakona termodinamike da u stvari entropija zatvorenog sistema uvek raste, jel? Nikad ne opada. U situaciji sa živim bićima ne možemo reći da je čovek zatvoren sistem ili bilo koje drugo živo biće. Da bi mi opstali, da bi praktično ostali u životu, mi moramo da uzimamo hranu, da dišemo vazduh, da pijemo vodu. I onda vidite da nekako uređujući sopstvenu unutrašnjost i smanjujući entropiju u sopstvenom telu, mi nekako povećavamo entropiju spolja. I onda kad se sve sabere, ta povećana entropija spolja je mnogo veća nego što smo mi u stvari uneli, odnosno nego što smo napravili red u našem organizmu. Tako da ukupno uzevši entropija opet raste. Ajde da sad to malo pojasnim. Red u našem organizmu se ne dobija džabe. Već sam rekla, moramo da jedemo, pijemo i da dišemo vazduh. I tu postoje različiti mehanizmi, biokatalizatori, koji stalno održavaju tu homeostazu i to sve prema genetičkim programima, jel? Kako im DNK govori. Znači, do toga se ne dolazi džabe, mora da se plati. Moneta koju mi plaćamo je adenozin trifosfat, jel? ATP. Jedan molekul koji kada ga hidrolizujemo, razbijemo ga, mi dobijemo energiju iz njega i tu energiju koristimo da bismo održali sebe u životu. A šta se u stvari dešava? Dešava se, ajde da krenemo od sunca. Dešava se to da biljke uz pomoć sunca, ugljen dioksida i vode naprave neku hranu i tako. Tu hranu jedu životinje i jedemo mi. Ili mi jedemo životinje i onda ta hrana u našim ćelijama se transformiše u nekom komplikovanom ciklusu u adenozin trifosfat i mi to koristimo kao energiju za naš život. Šta se u stvari tu desilo? Desilo se nešto da smo mi s polja uzeli neku uređenu strukturu, kao što je glukoza, jel? Kao što su proteini, jel? Kao što su masti i tako dalje, i mi smo ih razbili na neke druge delove koji su i praktično napravili manje uređenu strukturu, tako da smo iz prirode uzeli red, a vratit ćemo nekako nered. Mogu da kažem, uneredit ćemo prirodu, ja? Znate na šta mislim. Znači, mi generalno, uzimajući red iz prirode, činimo da ta priroda povećava svoju entropiju time što izbacujemo iz sebe toplotu, ugljen dioksid, fekalije i tako dalje. I sve ukupno, kad se uzme sistem čovek i njegova okolina, entropija takvog jednog sistema raste. S druge strane, entropija se može i vrlo često i u informatici se definiše kao manjak informacije. To je generalno i na molekularnom nivou tako. Znači, ako organizam, već smo rekli, funkcioniše prema genetskim kodovima, ono kako kaže DNK, jel? Imate DNK, pa napravimo informacionu RNK, pa ona izađe iz ćelije, pa se tu skupljaju aminokiseline da bi se napravio neki protein koji će posle da radi neki posao. Ako nema dovoljno tih informacija, polako sistem teži ka haosu. I ova definicija je prilično dobra. Znači, informacija plus entropija je konstanta. Ako informacija, količina informacija raste, mora se entropija smanjiti i obrnuto. Ako smanjujemo količinu informacija, entropija raste. Znači, to je nekako i na molekularnom nivou povezano sa životom. Time se bavio i Schrödinger. Sigurno ste čuli za Schrödingera, jel? Ali možda ne znate da se on u nekom, čini mi se svom slobodnom vremenu, prosto koliko se bavio nekim ozbiljnim stvarima, onda i ovo je prilično važno, u toku Drugog svetskog rata napisao jednu knjigu koja se zove Šta je život? I on se baš u toj knjizi bavio drugim zakonom termodinamike i pričao o tome šta je entropija. I baš je on nekako, čini mi se, najbolje definisao kako živi organizam sebe održava u životu.
pitao se generalno šta je to tako dragoceno sadržano u toj našoj hrani koju uzimamo, a da nas održava u životu, odnosno spasava od smrti. I negde je shvatio da je to takozvana negativna entropija, odnosno red. Jel? I ovo što sam vam već rekla, mi nekako crpimo taj red iz okoline da bi održali svoj unutrašnji red, a na neki način uneredili okolinu. Negativna entropija nekako zvuči negativno, ali to je nešto vrlo pozitivno, pa je nekako Schrödinger želeo da to ne bude negativna entropija, nego je posle zvao entropija sa negativnim predznakom. U svakom slučaju, neki globalan zaključak bi bio da život neprekidno upija red iz okoline da bi opstao. E sad, šta je sa starenjem i zašto uopšte umiremo ako nekako uspevamo stalno da održavamo taj red? Mi u suštini tu negativnu entropiju koju upijamo iz okoline koristimo mnogo bolje, odnosno efikasnije dok smo mladi. Kako starimo, efikasnost transformacije tog reda, odnosno efikasnost iskorišćavanja tog reda da bismo održali sopstvene funkcije je sve slabija i slabija. I kako starimo, polako ta brzina transformacije negativne entropije se smanjuje i samo se u jednom trenutku ugasimo. I pređemo u termodinamičku ravnotežu sa okolinom. Ali dobro, postoji još jedna dilema o tome da li evolucija, odnosno da li je Darvinova teorija evolucije tačna, jer se negde, kad malo bolje razmislite, i ona suprotstavlja drugom zakonu termodinamike. Znači, mi smo krenuli iz nekih vrlo prostih organizama, jel, i polako smo usložnjavali te organizme do, evo, nas, savršenih bića. Što će reći da smo negde stalno iz nereda išli u neki red, odnosno stalno smo dobijali neki složeniji i uređeniji sistem. I sad negde kad pomislite, pa da, to onda nešto nije dobro sa drugim zakonom termodinamike. Ali odgovor na to pitanje je vrlo jednostavan. Sunce. Zemlja, planeta Zemlja na kojoj mi živimo i na kojoj se ta evolucija desila, nije izolovan sistem. Znači, ona crpi energiju od Sunca i ta energija je negde nama omogućila da pokrenemo i čitavu evoluciju i da nekako lokalno narušimo drugi zakon termodinamike, ali generalno kad posmatrate Sunce plus Zemlja, taj sistem i dalje dobija na entropiji. Dobro. I ovo su neke informacije za poneti. Ja mislim da bi odavde trebalo nekako da izađemo sa, mislim, prvenstveno neko ko se ne bavi fizikom, očekujem da moje kolege sve to znaju. Generalno, ono što sam htela da vam kažem jeste da drugi zakon termodinamike ne potiče iz neke velike teorije. Praktično, to je ono što nam se svaki dan dešava i da je na neki način lak za razumevanje jer je baziran na ljudskom iskustvu. Ono što smo govorili o entropiji, nju možete slobodno shvatiti kao nered ili neku disipaciju energije i negde shvatiti da se bilo koji proces, kad se gleda šira slika, uvek dešava tako da se kreće ka tom neredu. I stvari se ne organizuju same od sebe, to sigurno već dobro znate, ne moram da vam kažem, a ono što je nekako na kraju bitno jeste ova poslednja rečenica da opstajemo u životu zato što upijamo red oko sebe, odnosno tu negativnu entropiju i starimo zato što efikasnost transformacije te entropije u sopstveni red polako prestaje. I na kraju, želim da vam se svima zahvalim na pažnji i nekako da vam kažem da počnete da uživate u haosu zato što jednostavno to nam je neminovno. Hvala lepo.